E sad, znači, nastavno proučavamo Bibliju, Solunjanima druga glava, i danas nastavljamo sa 14. stihom. I ako se sećate, znači, prošli put su videli još par stvari koje Pavle piše ovim vernicima. Sećaju se unazad šta je bilo pre mesec dana. I ovo će biti pesma koju ću da ponavljam na početku časa još možda dve nedelje, pošto do kraja treće glave ista je pozadina. Pavle se seća šta je bilo pre mesec dana i piše s neverovatnom vatrom, znači šta je bilo, kako je Bog radio i kako su oni prihvatili evanđelje i kako je Bog njih koristio i uglavnom vidjet ćemo čak sledeći put u stvari detaljnu istoriju kako je Pavle, šta se dešavalo tamo u Solunu i šta se dešavalo neposredno posle kad je Pavle otišao, pošto mora da beži, pošto su ga hrišćani stavili, izbacili iz grada da ga ne bi poginuo u suštini, tako da bi ostao živ. I uglavnom, prošle put smo imali par stvari gde Pavle govori njima, sećate se kako smo bili među vama. Znači, hranili smo vas duhovno, kao što dojelica neguje svoje dete, savjetovali smo vas kao što otac uči svoje dete praktično. Znači, bili ste, vidjeli ste naš život. Pavle govori kako je naš život bio otvoren tamo među vama, znači oni su ih učili primjerom. Nije samo bila teologija, nije samo bila priča, jel, nego je bio život iza toga i oni su mogli da vide to i Pavle ih podsjeća na to i onda na kraju u 13. stihu rekao, i onda ste primili reč od nas, reč koju smo mi rekli, kao da je Božja reč, pošto jeste Božja reč, kaže Pavle, koja radi u vama silno. I s time smo završili prošli put, taj jedan kratak deo sećanja šta je bilo pre, s time kako je Božja reč živa. Ovde Pavle reč koju koristi da radi u vama, znači da je aktivna. Znači, kada čuješ Božju reč, čitaš je kući, proučavaš je, čuješ na biblijskom času reč, Bog pošalje svoju reč i ona je aktivna u tebi, znači radi. Nešto radi u tvom životu. Šta radi, to Bog zna. To ja ne znam, ne znaš možda ni ti, Bog zna, pošalje svoju reč i nikad se ne vraća prazna. Sada u 14. stihu, u drugoj glavi, idemo dalje, čitamo, i vidjet ćemo ponovo, znači, Pavle se seća još nekih detalja i to je zapisano i kaže, jer vi, braćo, prođoste kao crkve Božje koje su u Judeji, u Hristu Isusu, jer tako i vi postradaste od svojega roda, kao i oni od Jevreja, koji ubiše i gospodina Isusa i proroke njegove, i koji nas istraše i Bogu ne ugodiše, koji se svim ljudima protive i zabranjuju nama kazivati neznabošcima da se spasu, da ispune grehe svoje svagda, ali na kraju dođe gnev na njih. Znači, u ovom delu Pavle se podsjeća, ja mislim da je ohrabrenje. Ne mislim, nego sigurno je ohrabrenje, pošto ako sećate, govorili smo o tome da ovi vernici, kada su počeli da veruju u Isusa, kada su počeli da veruju u tu reč koju je Pavle propovedao, koja je aktivna, koja radi u njihovom životu, prihvatili su tu reč, njihov život se promenio i odmah, nakon toga, su počeli da preživljavaju progonstvo. Tako je bilo, ja sećam, u stvari, ja mislim da je u većini hrišćanskih života početak najteži. Ja kad sam prihvatio Isusa u svoj život, sećam se, došao sam kući, ono kao, je, razumeš, Isus. I kaže mojima, šta se desi, gledaj me kao, jesi ti normalan? Kao, šta si uradio? Pa sad verujem u Isusa, prihvatio sam ga u život i život mi se promenio. I od mojih roditelji kao, inače moji roditelji, to je posljedna priča, njih uopšte ne interesuje ih šta, gde sam, šta radim, nikak nije bilo briga. I odjednom su se zainteresovali drastično. Znači, odjednom telefoni zvone, razumeš, odjednom kao, ne znam, haos je, šta je to, ovo je to sekta. Čak sam dobio to da bolje da odeš da se drogiraš, nego da veruješ u Isusa. I ako radim, čekaj, koja je reakcija, razumeš, vatra. Odmah na početku vatra. Znaš, ljudi koje poznajem, neki su ukrenuli od mene kao, ti nisi normalan, tebi nešto fali,
Znači, počelo je progonstvo. Jako, ne u tom smislu kao ovdje. Niko nije hteo da me ubije, ali vatra je počela. Znači, nije ono kao bilo, je zanimljivo, nego bilo mi super u duši, ali spolje pritisak. E sada, to se slično desilo ovim vernicima i Pavle ih ohrabruje, kaže samo da znate, to kroz šta ste vi prošli, kroz ovu vatru, kroz ovo progonstvo, to se dešava i na Pavle nabraja. Tako smo prošli i crkve u Judeji, znači od Jevreja. Tamo, ako sjetite kad smo proučavali dela apostolska, možda vidiš da crkva koja se rodila u Jerusalemu, crkva koja se rodila na drugim mestima, odmah je prolazila kroz neverovatno progonstvo. Ljudi koji žive tamo, Jevreji, ustali su i počeli da ih proganjaju. Znači, neverovatno. Znači, bilo je ubijanje, bilo je do krvi progonstvo, nisu mogli da prihvate ovo, da Isus Mesija. Tako da Pavle ohrabrao je vernike. E, samo da znate, niste sami. Mogu da misli kako je to važno da mladi hrišćanin zna. Kada prihvatiš Isusa, dobiješ si večan život, tvoj život će ima mir koji ovaj svet ne može da pozna, a će tvoj život da dobije neprijatelje koje do sada nisi imao. Imaćeš više neprijatelje nego ikada u životu. I onako jako zanimljivo. Ideš proti celog sistema na neki način, ako mogu tako da nazovem. Pavle ih ohrabruje. Crkve u Judeji su tako prošle. Ne samo to, kaže Pavle, Isus je tako prošao. Zašto Isus bio na krstu? Bio je osuđen od strane Jevreja, šta on govori da je Mesija. Tako da treba ubiti tu osobu. Znači, progonstvo, da? Tako da Isus je bio progonjen, njega nisu prihvatili crkve koje su se rodile. I onda Pavle kaže, to se dešavalo i nama, gde god, znači, nama se to dešava, i onda kaže, to se dešavalo i prorocima. Šta to znači? Kada pogledaš Starom Zavetu, treba da znaš jednu stvar. Ne možeš da nađeš proroka koji je bio 100% prihvaćen, koji je govorio reči, i svi su rekli kao, je, hajde govori nam još. Svaki starozavetni prorok je prošao kroz vatru. Tako da, jako zanimljivo, ono što Pavle njima ovde govori, je vi ste deo ovog kluba. U redu ste. Znači, nije problem u vama, samo da znate, jer što to je bitno, znaš, ako si mladi hrišćanin i nije ti jasno sa zašto te mrze ljudi koji su do sad volili, zašto ih nerviraš, zašto ne vrlo da slušaju tvoju priču, znaš, treba, znaš, nije problem u tebi, znaš, nije problem u tebi. Ti si ja, kao ova crkva u Solunu, isti kao apostol Pavle, isto kao Isus, isto kao crkve u Judeji i svugde, isto kao proroci u Starom Zavetu, znaš, bit će progonjeni, neće biti prihvaćeni, bit će onako odbačeni i bit će sve i svašta. Uglavnom, Pavle govori o crkvi u Judeji, ajde da govorimo o crkvi u Jerusalemu. Crkva je započeta u Jerusalemu, jel da? Tamo su bili učenici i se rekao, tamo čekajte dok ne dođe duh na vas i onda ćete biti moji svedoci do kraja sveta. Tako da i čekali su, Bog ih ispunio svojim duhom i onda šta je bilo posle toga? Ništa. Ostali su u Jerusalemu. Tako je počelo sve. Bili su tamo jedno vreme, bila je služba i čitaš u Delima apostolskima kako je toliko narasla služba, bilo je negde više od, ja mislim, 8000 ljudi u crkvi, u Jerusalemu. Pazi, to je strašna služba, razumeš? Služiti 8000 ljudi da se funkcioniše tamo gde se skupljuje teško. Tako da ono što vidiš desilo se to da su neke žene, Grkinje, počele se bune. Kao zato što se nama ne služi hrana kao svima, mi smo zapostavljeni, ne. I uglavnom u toj crkvi koja je živjela na neki način u svom nekom lepom balonu, u sigurnosti. Imali su svoju službu tamo, sve je bilo u redu, trčali su, bili su aktivni, bilo je super, bilo je puno ljudi. I Bog kaže, znate šta, dečki moji, ja ću napravim još više nego što je bilo do sada. Vama je fino. I evo, neke žene se počele buniti. I od tih žena počne probuđenje. Sad da vam objasnim zašto ja to mislim. Znači, služba treba da bude okrenuta prema njima, pošto su zapostavljeni, vjerojatno
ne može se stigne do njih i ne znam šta. Uglavnom, učenici kažu, nađite sedmero ljudi koji su pošteni, koji su puni Svetoga Duha, znaš, koji, ljudi koji imaju dobro svedočanstvo i neka oni služe za stolove. I oni su našli sedmero ljudi koji su grčkog porekla, Jevreji ili Grci, ubacili se, oni su počeli da služe i uglavnom, jedan Stefan, koji je bio pun Svetoga Duha, kaže Biblija, je počeo tamo da svedoči i došlo je do haosa. Slušali su ga Jevreji, nisu mogli da se protivreče njemu, tako da su ga ubili kamenjem. To je prvi martir, ako mogu da kažem, u crkvi. Crkva koja je bila super, jel? Bila je sve dobro, bila je njihova sigurnost tamo, funkcionalne su stvari, velika služba, joj. Mega crkva, jel? To mi ne znam što to znači, ali uglavnom, ogromna crkva. Bog kaže, ne, dečki moji, nije, hoću još da radim. I Stefan bude ubijen. Šta se dešava nakon toga? Čitaš Dela apostolska 8, počinje prvo progonstvo hrišćana. Hrišćani su progonjeni, znaš, ismevani, izbacivani iz društva, znači nisu više deo jevrejskog društva, tako da ne mogu da kupuju, ne mogu da prodaju. I ono što rade hrišćani u Jerusalemu, beže na sve druge strane. Idu, sele se. Naš Filip završi u Cezareji. Neko drugi ode neko drugo mesto. I šta se dešava? Evanđelje se širi na drugim mestima u Judeji, u Izraelu, ali uglavnom kasnije evanđelje počne širi dalje ljudima koji nisu Jevreji. Jako zanimljiv događaj. Pavle kaže, sećate se, to se desilo i nama. To se dešava hrišćanima. To se dešava prorocima. Jako mi je sličnost između ove crkve u Solunu i između onoga šta se dešavalo u Jerusalemu. Zbog toga što je došlo do teškoća, evanđelje se širilo na sve strane. Dotle je bilo lepo, znaš, imali su sve svoje službice, bilo super, znaš, ko će da upali ovo, ko će da uradi ono, zašto ove žene, razumeš, zašto ko njih izostavio, razumeš? I Bog kaže, znaš šta, aj dosta je bilo zezanja, idemo dalje. I dođe do krvoprolića. Užasna situacija koju ne razumemo. Kaj je shvati to? Kaj se to dešava? I evanđelje ide dalje, širi se. Naš Bog promrda tu crkvu koja je bilo onako, bilo je fino. I radikalno, jel? Isto to se dešava u Solunu posle nekih, ne znam, 20 godine nakon tog događaja u Jerusalemu. Jako zanimljivo, jel? Ova crkva se rodila i odmah poziv kroz progonstvo i onda smo videli u prvoj glavi, ako sećaš, jer se od vas proču reč gospodinova ne samo u Makedoniji i Ahaji, nego i svako mesto izađe vera vaša. Zanimljivo, slično je la, samo ovde govorimo o Grcima. Tamo se dešavalo s Jevrejima, tu se dešavalo s Grcima, kaže Pavle, vi ste preživjeli isto to od Grka kao mi od Jevreja u našem mestu. Kako je evanđelje otišlo? Znaš, kako se čulo po celoj Makedoniji, Ahaji, ili bukvalno rečeno 90% Grčke, znaš, kako se, tako što su prošli kroz vatru, možda neko bežao, možda ne znamo, ali kroz teške okolnosti su otišli dalje i evanđelje letalo na sve strane. Tako da je jako zanimljivo događalo i Pavle ih ovde ohrabruje, samo da znate, to se dešava svima. I to je ohrabrenje i za tebe. Ti si deo kluba. Ok, druga stvar je, na primjer, Jehovini svedoci, dođete na vrata i idu mi na nervni sistem. Znaš, oni su progonjeni ne zbog toga što, zbog evanđelja, nego zbog toga što su, ako ti kuca neko na vrata i stavi ti nogu, da ne možeš zatvoriš vrata, on, a nisi hrišćanin, mislim, bit će svašta, ne? Ko skloni nogu. Ne, ali mora da čuješ ko su 144.000 Jehovini svedoka, znaš, i ne znam šta je na njihove par temi koje vrte, skloni nogu. Ne, ali moram ti kažem, Isus nije bio razbit na krstu, nego na stubu. Skloni nogu. Ne, zato što treba da znaš, treba da svedočiš, razumeš, treba da kucaš na vrat. Skloni nogu, zadnji put ti kažem. I onda ne, dobije masnicu i onda progonjen sam zbog toga što, zbog Isusa. Ne, nego zbog toga što znaš, nisi normalan. Skloni nogu, razumeš, s mojih vrata. Uglavnom,
Hrišćani su progonjeni, dobri su, pomažu, urade dobru stvar, vole, i onda, znaš, su naš omržnjeni, jako zanimljivo. Deo si kluba, i onako nije ohrabrujuće, znaš, tužno je, ali tako je, znaš, pa što si protiv sistema, protiv si ovog sveta. Nisi, u svetu si, kaže Isus, živiš u njemu, ali nisi iz sveta. Ne pripadaš više njemu. Tu si, ali nisi iz njega. To je velika razlika. Znaš, svoje, svoji prepoznaju svoje, kaže Biblija, ali tebe ne mogu da prepoznaju, pošto si drugačije biće, duhovno rečeno. I zbog toga si drugima na žulj, na radnom mestu ili možda u porodici, zbog toga im smetaš. Ali znaš šta, to je jedna od cene koju platiš. I šta onda, nema veze, Bog ti da snagu, Bog ti da mir, koji prevazilazi ovaj razum, i odeš u nebo i večno si sa Bogom. I spašen si. Tako da nema veze, neka nam Bog da snagu. Pavle hodio hrabro, jel da? Ali sa druge strane, samo kako smo prošli kroz tu priču, Bog može da dopusti u tvom životu, u životu crkve, stvari koje će da protresu. Stvari koje će da protresu, ako mogu da kažem, neku rutinu. Meni je strašno, ja sam osoba koja ne može rutinu da izdrži. Ja onako, znaš, posle jednog vremena, kao poludim, znaš, upadnem u to neki i ne mogu da izdržim, zašto mi smeta. Prirodno, pošto imam problem u glavi, jel da? Ali, Bog hoće da radi nove stvari, i Bog će dopustiti progonstvo, Bog će dopustiti bolest, znaš, Bog će dopustiti stvari koje će da promrdaju život, znaš, koji možda misli da je u redu, i sigurno je u redu, pošto se Isusom, ali Bog hoće da radi više u tvom životu. Nemoj se iznenaditi vatri koja ti se dešava. I dešava se svim ostalim hrišćanima, kao što u 1. Petrovoj čitamo. Bog će da dopusti da što te voli. Voli mene, voli tebe, znaš, i neće da budeš zadovoljan samo s time da budeš materijalno dobro, znaš, ušuškan, da bude sve u redu, hoće da te koristi, hoće da ti svetliš u životima drugih ljudi, znaš, da otvoriš usta da im kažeš šta veruješ, da duše budu spašene od propasti koja je večna. I to je strašno, ne? Kada misliš večna, večne muke, pakao, ne volim da razmišljam o tome, ali znaš, imam reči koje spašavaju. Ne moja reč, nego reč Evanđelja. Nek nas Bog koristi. Dakle, jako zanimljivo da Pavle kaže, vi ste deo svega toga. Znaš, nek nas Bog čuva toga da postanemo, mi sada govorimo o sebi, jel da? Meni smeta rutina, jako mi smeta, onako kao, a, nek nas Bog čuva toga da, znaš, da imamo te svoje neke rutine, znaš, gledaj kako Bog hoće da radi sveže u tvom životu. Moli se da vidiš šta Bog hoće u tvom životu da promeni. Na šta je? Pazi, možda budu stvari koje ja kažem, ne, to ne može. Možda Bog kaže da radiš drugu crkvu. I pitaš mene, kažem kao, ne, to ne, moraš u ovu crkvu. Znaš da nisam u pravu. Drugačiji smo, se radim šta je priča. Kao, znaš da, ovo ne stere iz crkve. Ne, nego samo, hoću da kažem da Božje vodstvo u našem životu, znaš, je iznad ti neke stvari koje nekada mi mislimo. Znaš, imamo te rutine i mislimo da Bog hoće da je sveže. Znaš, druge stvari, nove stvari. I hvala Bogu da i radi. Ako ne, ako mi kažemo Bože, nama je dobro ovako, Bog nije zadovoljan s time i dopustit će vatru. Da bi se Evanđelje čulo u celoj Grčkoj, da bi se čulo u celoj Judeji, znaš, u celom Jerusalemu, znaš, do kraja sveta. Tako da, pazi. Mislim, ovo nije ohrabrujuća stvar, jel da? Dosta nam kao, o, kao, zašto sada? Ali znaš šta, bolje tako, jel da mišljam u mom životu, bolje da Bog dopusti vatru, nego da budem čovek koji imam, znaš, koji imam religiju. Čovek koji je religiozan, koji je dobro situiran finansijski, znaš, skockanje i ne mora ništa više da se deša u životu. Pa to je onda kao čovjek koji je u grobu. Čovjek u grobu ima sve već oblikovano. Nema ništa da se menja, pošto je završeno. Naš život nije završen, moj život nije završen, naš život počinje kad prihvatimo Isusa i Bog hoće da menja.
Tako da, moli se, budi fleksibilan, imaj otvorene oči, znaš, za stvari koje on radi. I znaš šta? Dok smo živi, Bog će da radi, znaš, Bog će da te menje, da te oblikuje, znaš, da stavlja nove izazove u tvoj život, znaš, ne ti da upadneš u rutinu. I hvala Bogu, to je život, to je živa crkva, to je živ život, pojedinačno govorim, moj život, i nema lepšeg od toga. Tako da se ne bunim, da se ne buniš, nego jednostavno, Bože, radi, evo ti, šta god, ne zanima me, šta god, Bože, ako treba da idem u, za mene, u mojoj glavi, najveća blokada je Turska. Ozbiljno, u mojoj glavi, samo da me Bog ne pošli da bude misioner u Turskoj. Ostalo sve može nekako. Turke, imam problem. Na letovanje neću u Tursku nikada. Ne želim da finansiram Tursku. To je moj problem, lično. Ali kažem, znaš, ako Bog hoće, nek me pošli čak i u Tursku. Imam veći problem s time nego da me pošli u Afriku, ozbiljno. Nekako, znaš, možda što sam Grk, pa nešto kao istorijski, ne znam, ali znaš što, nek mi Bog šalje u Tursku, nek me šalje gde hoće, nek radi šta god hoće, neka, znaš, nek bude neko, uglavnom da ne pričam previše, nek radi šta hoće, znaš, i uglavnom, i Bog radi šta hoće, znaš, nije da mu mi kažemo, Bože, nemoj to, nisam ja centar njegovog života, nisam ni ti, znaš, Bog je centar života, i naš život da se okreće oko njega, ne da se on okreće oko mene. Tako da molim te, ko osjećaš da ti Bog govori da ti si centar tvog života. Uzmi i reci Bogu, Bože, ti budi centar. Neću da ja budem centar, neću da moja porodica bude centar, nego ti budi centar. I nema boljeg. Nema bolje život koji prođe na taj način. Boljeg od toga nema. Tako da nek nas Bog koristi, nek nas vode na nova mesta. Ali, nek nas vodi tako da ne moramo da prođemo kroz vatru. Razumeš? Postoji to. Ne mora Bog da dopusti progonstvo da bi ja išao negde. Znaš, nego mi kažemo, Bože, otvoreni smo, ne želimo da nas probudiš, nego svojom voljom hoćemo da budemo budni. To su dve drugačije stvari, jel? Tako da, hvala Bogu, nismo, ne kažem da smo mi zaspali, znamo, već kad smo kod ovog dela pisma, mislim da je praktično za tebe i za mene. Reci Bogu, Bože, koristi me. Neću da prođem kroz teško da se probudim, nego, evo, hoću da probudim, evo, koristi me. Tako da nek te Bog koristi ovom gradom. Tako da, zanimljivo je. Nadalje, u 17. stihu, kaže Pavle, sećajući se jedna na prošlost, kaže, i mi, braćo, osirotevši za vama neko vreme licem, a ne srcem, većma hića smo da vidimo lice vaše s velikom željom. Zato što dija smo da dođemo k vama, ja Pavao, prvi put i drugi put i zabrani nam Sotona. Jer koja je naša nada ili radost ili venac slave? Niste li i vi pred gospodinom našim Isusom Hristom o njegovu dolasku, jer ste vi naša slava i radost? Ovdje u ovom delu, Pavle sećajući se ponovo, kaže, znači, mi smo bili kod vas, molili smo da bežimo od vas, mislim, izbacili ste nas da nas ne bi ubili, jel da? I ono kaže, Pavle, kako smo hteli da vas vidimo, falili ste nam licem, znači fizički, ne u srcu, pošto su se molili za njih non stop, mesec dana, molili su za Solunjane, ali falili ste nam da vas vidimo. Znači, da vidimo vaše lice, znači, lice koje su pune Isusa i kako ste nedostajali. I kaže, Pavle, znači, kako je otišao dalje, on je inače odatle otišao, znači, iz Solune, otišao u Bereju, tako da je razmišljao, moram da odem nazad. Šta je sa ovim mladim hrišćanima? Progonstvo, mi moramo da bežimo, šta je s njima? I sada, i u trećoj glavi ću vidim istoriju i svega toga, to je sledeće nedelje, ali ovde Pavle kaže, kako smo hteli da se vidimo, provali smo jednom da se vratimo nazad i Sotona nam je zabranio, kaže Pavla. Provali smo drugi put i Sotona nam je zabranio da odemo da se posetimo. Pazi, nije dobra stvar kad ti neko fali, koji je hrišćanin, fali ti njegovo lice i hoćeš da ga vidiš, hoćeš da ga ohrabriš. Automatski to je dobra stvar, ne?
Znači, to možda bude Božja volja. S druge strane, kaže Pavle, Sotona nam je zabranio. Znači, to se nikad nije desilo. I ako razmišljam, nikad ne bude da pocenjuješ, znači, šta Sotona može da uradi loše. Znači, ja ne razumem potpuno i mislim da niko od nas ne razume znači, tu duhovnu sferu i tu duhovnu borbu, ali očigledno, ako je Sotona sprečio Pavla da ne dođe, znači, Sotona je uspeo da ga spreči. Jel'a? Znači, može da spreči da nešto dobro ne, da se ne desi. Jako zanimljivo. Kako to? Ne znamo kako to. Ne znamo kako Pavle definiša ovo da je Sotona. Ali, sad ja, dođem do ovog stiha, razmišljam kao, stvarno, kako je Pavle mogu da zna da je ovo Sotona, a da nije Bog? Jel'o pitanje, jel'a? Kako možeš da prepoznaš da li je ovo od Boga ili je ovo od Sotone? Pa sad mislim, ja, dobro, jasno mi je, ako imam želju da opljačkam banku, ne imam želju za sada, možda dobijem tu želju. I prođem pored banke i dobijem plan u glavi. Znači, ok, automatski dobro, to znam da nije od Boga, jel da? Znači, bila kaže da ne kradem. Tako da znam da je to od bića koje ide protiv Božje volje. Da li je to moja ideja ili Sotonina, ali uglavnom znam da je loša. E sada, to mi je jasno. Ali ima stvari u životu koje je teže, malo komplikovane, definisati, a mi ljudi želimo da imamo definisane stvari u glavi, jel da? Želiš da imaš definisane stvari? Verovatno želiš. Ima ljudi koji ne žele, koji su zadovoljni, znaš, da im nije jasno. Često sam ja takav, ne moram da znam sve informacije, nije mi bitno, znaš, uglavnom znam da je Bog u kontroli. Ali, je ovo dobro pitanje, kako mogu da prepoznam da je ovo Božje delo ili, znači, da li je to Božje nešto što radi ili je neprijateljski napad? Ponovo, znači, da se razjasnim zašto je ovo pitanje. A kad je Pavle dolazio u Solun, kad je putovao u Solun, mislim, još nije znao da dolazi u Solun, ali je išao na misionarskom putovanju i kaže Biblija da je Pavle hteo da propovede evanđelje u Maloj Aziji, u stvari prvo u Bitaniji, i kaže, Bog nam je zabranio. Ponovo radno, kao čekaj. I onda je probao u Maloj Aziji da propovede evanđelje, da govori ljudima o Isusu. Da to znači. To znaš da je dobra stvar, ne? I automatski mora da bude Božja volja. Jer je Božja volja svi spaso. Opet, Pavle kaže, Bog, Sveti Duh nam je zabranio da govorimo evanđelje, da govorimo reč. Pa nije možda to Sotona bio. Kako može Pavle kaže da je to bio Bog? Razumiješ što ću da kažem? Imate tanke niti koje treba da prepoznamo šta je neprijatelj, a šta je od Boga. Pošto bi mogli da bude zbunjen, pa čekaj, Bože, volja je da govorim evanđelje, kako mogu da kažem da im Bog zabranio da govorim? Pavle je znao, ne. Bog mi rekao ne. Bog je rekao ne levo, ne desno, išao sam pravo i na kraju završio u Makedoniji, završio u Solunu i govorio evanđelje u Filipima, jel da je u Solunu uglavnom, prepoznao je šta je Božje, šta nije. Ja sećam, jednom sam bio bolestan i tačno sam znao, ova bolest koju sam dobio je Bog dozvolio u mom životu da bi se smirio i da bi se molio i da bi čitao njegovu reč. Toko sam bio u brzini, toko sam bio, znaš, hoću sad ćemo spasiti svet, jer zboleo sam sve što mrzim, u krevetu si, razumeš, imaš temperaturu, onako kao, i odmaram se, bilo je super. Onako, moja duša se odmarala, moje telo je ludilo, a sam znao, Bog je dopustio ovo mom životu. Znači, ovo je Božja volja. Jer sam toliko trčao, Bog je dopustio. Dobro pitam, da li je svaka bolest od Boga onda? Ili od Sotone. Mislim, razumete, to su stvari koje hoćemo da definišemo, ali nekada moram da se složim s time da ne znam odgovor. Sad ovo, znaš, govorit ćemo kako mogu da prepoznam stvari, ali hoću da ti kažem da nekada ne možeš da nađeš odgovor i nećeš znati odgovor. Uglavnom, drugi će da ti kažu odgovor za tvoj život. Obično, svi drugi znaju šta je za mene najbolje. A to ti nije najvažnije. To pusti sa strane. Sve ako stano neki brat ili sestra koji voli Isusa, iz ljubavi ti govore, uzmi pa se moli. Ali uglavnom, kako mogu da prepoznam ove stvari?
Kad sam bio mladi hrišćanin, meni je Satana bio svugde oko mene. Šta god se dešavalo, bilo je kao, Satana, Satana, razumeš, bole, Satana, ovo Satana, ono Satana, u školi, ovaj Satana, razumeš. Razumeš, svi su bili Satane, uglavnom. E sada, kako sam rastao, kako sam stario Isusu, znaš, kako sam sazrevao, prepoznao sam da nisam u pravu. Znaš, neke stvari su se desile u životu i apsolutno nije bila veze sa Satanom, nego je bila Božja ruka. Da li razumeš o čemu pričam već nekih par minuta? Da li razumeš tu nit koju nekada ne prepoznamo i tumačimo pogrešno? I ono što se sjećam kad sam bio mladi hrišćanin, drugi hrišćani su mi isto govorili, Satana, to je Satana. Znaš, meni su govorili u život, kao, kako se obuku razumeš, to je Satana. I ono kao, ja sam Satana, obuku sam se, imam majicu sa lobanjom, to je Satana, razumeš, onda i kao mladi hrišćanin se zbuniš da prepoznaš te stvari. Kako mogu da prepoznam stvari? Kako Pavle možda zna? Tačno, kada je Bog, a izgleda ko da nije, i kada je Satana, a izgleda da ne može Satana pošto dobra stvar ispred mene. Kako možda prepoznaš? Ajde vidimo šta govori pisac Solunjanim, Jevrejima, 5. glava, od 12. stiha. Na sada još malo stavim. Nekada stvari koje su u hrišćanstvu jako cenjene, znaš, mi možemo da kažemo to je sigurno Božja volja. Kao što kaže Pavle da govorim evanđelje, da? Pa to je apsolutno. Ali, ako Bog kaže da ne, onda ne. Nema veze šta govori društvo, šta govori pokret, šta govori hrišćanstvo. Ako ti Bog kaže da ne radiš tu dobru stvar, da nije to njegova volja za tvoj život, onda bolje nemoj. Jer, znaš, nema smisla onda. Kao on, kako da prepoznaš tu tanku nit? 12. stih u Jevrejima, 5. glava. Jer vi, ovde Pavle, mislim, ja mislim da je Pavle, ne znamo ko je pisac Jevreja, ja mislim da je Pavle lično, znači, govorim stvari iz Staroga Zaveta, koje su simboličke stvari, govorim o jednom čovjeku, Melhizedeku, koji je dosta mistična osoba, i ovaj pisac, ja mislim da je Pavle, možda nije, znači, kaže, govorim o njemu, to je mistična osoba, i sad kaže, ali vi ste na tom nivou da ne razumete ove duhovne stvari, pošto niste zreli. Znači, sada čitamo 12. stih. Jer vi, koji bi trebalo da ste učitelji po godinama, znači da učite reč, kaže, opet trebate da se učite koje su prva slova reči Božje i postadoste da trebate mleka, a ne jake hrane. Znači, Pavle, ovaj pisac govori njima, vi koji već treba da kopate u Bibliji, znaš, pročanstvo, da čitaš meso, teške stvari. Čitati i razmišljati kao, što je? Šta ovo tu znači? Ko je Melhizedek? Zašto Abra? Šta se dešava tu? Kaže, vi koji treba da, vi ste postali, treba mleko. Znači, govorite početki hrišćanstva. Krštenje, stavljanje ruku na drugih, molitva, post, znaš, neke početne stvari za hrišćanstvo. Znači, nešto vam fali, niste zreli, kaže Pavle, i ovaj pisac. 13. stih, jer koji se god hrane mlekom, ne razume reči pravde, jer je dete. Znači, pošto se vi hranite tim osnovnim stvarima hrišćanstva, ne razumete ovo meso, jer ste deca duhovno. E sad, često, možda budeš hrišćanin 20 godina, 50 godina, kako god. Možda budeš hrišćanin 2 godine, ali već da kopaš i da razumeš to meso, jel da? Ne zavisi od godina, zavisi od duhovnog rasta. Pavle, ovaj pisac da kaže, ovim je vremena niste zreli. I onda 14. stih kaže ovako, a savršenih je tvrda hrana koje imaju osjećanje dugim učenjem obučena za razlikovanje i dobra i zla. E tu ja mislim da je odgovor naše pitanje. Kako Pavle možda prepozna dobro i zlo? Tako što nije mlad hrišćanin. Ne u smislu vremena, u smislu zrelosti. Čovek koji
Znači, ako ovo se uzmeš, ovu formulu 12, 13, 14 stih i nekako sabereš, onda ispada ovo. Da uzmeš reč, da je čitaš, da se hraniš njom, da budeš obučen u reči, da možda prepoznaš šta je dobro, šta nije dobro. Onda, da budeš osoba koja, kaže, dugim učenjem, znači imaš iskustvo, znači hodaš sa Bogom. Pazi, neko možda bude hrišćanin 20 godina, ali od tih 20 godina njegova avantura sa Bogom je trajala 5 meseci, znaš. Nego zavisi od toga da ti hodaš sa Bogom. Ideš, razbiješ se, ali Bog te digne i uči te, znaš, i ostiš njegov pomazanje na tvom životu, razumeš, i ideš u nove stvari, razumeš, ili ostaješ tamo da radiš to što ti Bog govori. I na taj način izoštriš uši. I onda vremenom nije sve Sotona, znaš, ili nije sve ovo od Boga. Pa da, sigurno od Boga, pošto misija mora biti od Boga. Pokaže, ne, ne ideš tamo i ne ideš tamo, nego ideš tamo. Ili, kako god, vremenom čitaš reč i hodaš sa Bogom. I onda, kaže, razlikuješ dobro i zlo, kao što ovaj pisac kaže u 14. stihu u Jevrejima. Jako zanimljiva stvar. Ja mislim da je ovo praktično tebe i za mene, praktičan savjet kako da prepoznaješ vodstvo u tvom životu, Božju volju ili naš Božju ruku ili neprijateljski napad. Uzmi reč, čitaj je, ako ne, znaš će biti. Bićeš zbunjen, ko što sam ja bio zbunjen, šta se dešava, kako se dešava, neš imati pojma. Uzmi meso, kopaj, proučavaj, budi duboko i hodaj sa Bogom. Iskusi, padni, padnemo, jel da? A Bog ne zdigne. Naučiš i prepozneš Boži glas. Kako da prepozna Božju volju? Nemam recept, znaš, ne znam, ali ono što znam da kada hodam s njim, naučim, čujem, znaš, naučim da prepoznaje stvari i vidiš stvari, razumeš? Neko ti neko kaže, znaš, da ovo je od Boga. Vreme, iskustvo i Božja reč. Jako zanimljivo, jako praktične stvari. Tako da, tako Pavle može da kaže, Sotona nam je zabranio dva puta da vas vidimo, da vas ohrabrimo. Pa ne kaže, nisam znao šta je bilo, pazi, ja nekad ne znam, ne, ja nisam ko Pavle, razumeš, neke odgovore nemam i molim ti, posle ovog časa, ne doći kod mene da pitaš mene u tvom životu da li je bio Sotona ili Bog. No, možda ću znati, ali ne, nisam ono vračara neka, razumeš, nemam pojma. To je za tebe i za mene. Ja prepoznajem u mom životu i ti tebe prepoznaš u svom životu. Ili ne. Ako nemaš odgovor, ne znaš, nema veze. Onda ne znaš odgovor, ideš dalje. I ne moraš da bude definisano. Razumeš? Bog radi kako on hoće. I Bog je dobar i bit će sve u redu. Uglavnom, i završamo s time da Pavle govori da na šta smo da se vidimo, jeste vi naša radost, naš venac slave. Ovaj venac slave je bukvalno nešto se koristilo u ovom vremenu u olimpijskim igrama. U olimpijskim igrama tada dobio si venac. To je bio lovorov venac. Znači, raspadljiva stvar. Venac koju staviš i ono, odeš kući i za mesec dana primetiš da fali listu zbog toga što je žena pravila pasulj sa lovorovim listom. Razumeš? Ali žena, pa to je kruna moja, razumeš? To je, znači, sam dobio prvu, bio sam najbolji na maratonu, ne znam ja šta. Znači, to je nešto. Pavle kaže, znači, mi ne dobijamo zlato, dobili smo krunu venac slave. Šta je za Pavla nagrada? To što su ovi ljudi postali hrišćani. Kaže, hoću da vas vidim, vi ste naša nagrada. Kaže, Pavle, niste li vi pred gospodinom našim Isusom o njegovu dolasku, jer ste vi naša slava i radost. Kaže, vi ste naša slava. Kada budemo u nebo, pa sad samo parafraziram, kada budemo u nebo, vi ćete biti u nebo i ja ću imati slavu zbog toga što me Bog koristi u vašem životu. I koju slavu? Dobit će zvezdicu, dobit će lovorov venac. Ne, to što su oni tamo, to je slava. To je radost, ne? Kada osoba uđe u nebo, koje to veće od radosti toga nema. Kao što Daniel, kao što kaže da mnogi koji privedu
ljude ka pravdi, svetlice kao zvezde na nebu. Čitamo u Danijela u 12. glavi, jel? Znaš, da, Bog, ti si svetlo. Ti ćeš svetiti kao zvezde na nebu kad privedeš druge ka pravdi. Znaš, da, Bog, te Bog koriste, svetliš u životima, znaš, da, i to je tvoja nagrada. Mislim, nevjerovatno. Biti u nebu sa Bogom večno. Ne razumijem potpuno sad ovo, ja mislim, znaš, kako smo zapetljeni ovaj svet i misliš najveć nagrade, dobiješ loto i, a uglavnom, kad sve ovo prođe, shvatiš da lutrije je nula. Znaš, čak i zdravlje nije toliko bitno, nego je najvažnija večnost. Da budeš sa osobom koja te stvorila, da budeš u nebu. Ha, koji blagoslov. Pala kaže, vi ste naša slava, vi ste naša radost, hoćemo da vas vidimo. I uglavnom, tu nam stanemo i sledeće da vidimo malo istoriju. Pavle govori šta se dešavalo, kako su došli, kako su otišli, koga su poslali i vidjet ćemo praktične savjeti i u tim stihovima. I onda od 4. glave ćemo da vidimo, znači Pavle ih savjetuje i onda završava poslanicu. Tako da, dosta za ovo večer. I mi ćemo sad gospodinu večer, tako da doće Denika. I onda ćemo da odsvira par pesama. Dobro je setiti se milosti. Dobro je setiti se da je Bog milostiv nama grešnicama, jel'a? I to i radimo dok uzmemo ovo, setimo se Isuse krvi, prolivene za nas, setimo se njegovog tela slomljenog za nas, da verujući u to mi smo spašeni i bit ćemo u nebu. Neverovatno. Tako da, se molimo za kraj, dok Dene bude svirao, ustani, uzmi i slavi Isusa. I Bože, hvala ti na tvoj ljubavi. Bože, hvala ti što ne dopuštaš da budemo ugodnostima, ovim svetskim ugodnostima. I Bože, želimo da hodimo s tobom, želimo da budemo u tvojoj volji. Bože, želimo dinamiku tvog dela u našim životima i ovoj zajednici, Bože. Bože, hvala ti što nas voliš. Bože, hvala ti što, Bože, nas držiš u tvojoj ruci, ništa ne može da nas izvadi iz tvoje ruke. Bože, ovo večer, ako se sećamo stvarno tvog dela na krstu, Bože, hvala ti što si sve obezbedio za nas, da budemo sa tobom. I Bože, slavimo te za tvoje slomljeno telo. Bože, slavimo te za tu žrtvu. Slavimo te, Isuse, što si ti Boži jagnje koje odnosi grehe sveta. I mi smo tu, Boži, i naše grehe si odneo. I sam vam hvala ti na tome. Hvala za tvoje ime. Amen.